kad sam ja shvatio da se nešto čudno događa, nešto što može biti kobno, ja nisam ušao u paniku. Ja sam samo rekao sebi, baš me briga. I prestao sam više da to gledam. Uzeo sam nešto drugo da čitam ili da gledam lepu zelenu boju kroz prozor. I prestalo je. Fantastično. I to je posle nekoliko minuta bilo sasvim nešto drugo. A da sam ušao u stanje panike, ko zna da li bismo danas razgovarali. Mislim, to je ta priča. I svaki čovjek treba da nađe neki svoj model, neki svoj algoritam kako da se ponaša u takvim situacijama. Jer takve situacije su svakodnevne. Čovjek je sve, samo nije konstanta. A čim nisi konstanta, onda znači stalno osciluješ gore, dole, gore, dole. Linija je negde tu, a ti si gore, dole, gore, dole. Ne možeš sebe nikada nagovoriš, niti možeš uopšte bilo šta da uradiš na sebi, niti doktor može na tebi to da uradi, da to bude neka konstantna ravna linija. Onda ne bismo bili ljudi, onda bismo bili puke mašine, a čovjek nije mašina.